Generacije Leštanaca čekale su još od 1979. godine da u njihovoj blizini dobiju školu u kojoj će đaci neometano pohađati nastavu, jer se stara škola u koju su do tada išli urušila, ali i zato što je mogla da primi ograničen broj učenika. Nova škola koja će sledeće godine ugledati svetlost dana imaće sve ono što je učenicima oduvek bilo potrebno, a što do sada nisu imali. Veliku fiskulturnu salu, najsavremenije kabinete, dva sportska terena za košarku, odbojku i fudbal. Čeka se decenijama, a onda posle to zaista nekako nikne. I zaista ja delim i uzbuđenost i radost sa svim stanovnicima naselja Leštane, zato što će ovo zaista nešto da bude što su učenici, pre svega deca naša iz Leštana, više nego zaslužili. Otpočeli su, da kažem, pripremni radovi, znači tamo negde otprilike u maju mesecu već je ograđeno, jel tako, doneti su kontejneri i počelo je sa radom, iskopani su temelji. I moram da priznam, ja jednu mesec dana nisam dolazio ovde, evo sada sam došao da kažem sa vama ovde i jako sam iznenađen kako to izgleda. Oko izgradnje škole u Leštanima dugo su se u velikoj meri ukrštala politička koplja, a nova zgrada najbolje svedoči o neosnovanim napadima Dragana Đilasa i njegovih sledbenika, kaže gradski sekretar za obrazovanje i dečiju zaštitu Slavko Gak. Dodaje da je želja pojedinih opozicionih lidera predvođenim Draganom Đilasom bila da prikupe jeftine političke poene tako što će spekulisati o tome da do izgradnje škole nikada neće ni doći, iako su oni to isto obećavali roditeljima. Neko im je ovo obećavao deceniju ili dve ili tri. I danas kada smo mi zaista krenuli da tu školu sagradimo i da sve ono što smo im mi, kada smo došli, obećali da ćemo to uraditi, onda je počeo taj spin i ta želja pojedinih opozicionih lidera, da kažemo lidera, da prikupe neke jeftine političke poene. Pravili su ovde razne performanse, ali to nije sve što su oni radili i što su lagali građane. Lagali su oni da će se graditi Beograd na vodi, da se neće graditi Beograd na vodi, pa danas kada se gradi šetaju tom promenadom. Lagali su da se neće graditi autoput do Čačka, pa danas će ili za koji dan će prisustovati otvaranju, imaće priliku da gledaju da će se autoput do Čačka otvoriti. I tako i za koridor 10, tako i za Srbiju i za svašta nešto su lagali, ali na našu sreću građani cene i vrednuju ono što vide, znaju da prepoznaju šta je rad, tako i ova škola u Leštanima. Pored te najvažnije investicije za koje je izdvojeno oko 550 miliona dinara, GAK dodaje da grad nastavlja da ulaže u obrazovanje i rekonstrukcije škola. U toku je obnova fasada pet beogradskih škola, za što je izdvojeno 66 miliona dinara, ali je u planu rekonstrukcija škole Cana Marjanović u Sopotu, Vladimir Rolović u Rakovici, kao i Zemunske gimnazije. Svakog dana se radi u nekoj od beogradskih škola, zaključuje GAK, kako bi 16.000 novih beogradskih učenika spremno dočekali početak nove školske godine, ali i kako bi imali najbolje moguće uslove za učenje.